dobrodošli u novi video. Sada igramo drugi igrice sa policijama i na šta ćemo igrati. Ajmo na izi da igramo zato što je to bolje. Vidi brat 1000 evra morao da plaćam. Ovdje znam kako se igra, mislite ne znam ja se. Tek sam, tako. Gdje su ovo? Klikuj šta? Neće da klikuje ljudi ovo. Ok, znala sam. Da znate ovdje gore dole i onda ništa ne treba da radite. Vidi lika, vrate. Vidi lika. What the fuck, što me preži ovo. Tu se pojavilo. I on ovako igra, ja ovako igram. Ja sam uvijek pred njega. Ok, otvaraj se, vrate, šta ti je? I ova isto zabavna igrica, samo, vidio sam neke slike bojom. Ok, to ne zamina, to ništa ne. Bitno je sada da vam pređu malo. Ok, beži. Sad sam našao da padnem. Sada. Neće da me stiću, vidi. Ti je, vrat. A vidi ja gdje sam. Vidi go, dole se spusti. Da me zajeba. Ovo sam malo da padnem, tu sam bio na ivici. Joj. Nemoj da mi zezaš, šta? What? Šta je faca? Ružna kakva faca. Evo ga. Šta te, sad će da platiš kad ti pomogu. Trči. Nema šanse ovdje da dođe, tako da smo rašili ovo. Evo je dole, vrati. Evo je dole, ljudi. Jel želite da igramo sa nekim mojim drugarama ove igrice? Dobro, uspio sam. Ovo je Kliković. Nemoj samo kaj meni. Nemoj kaj meni, please nemoj kaj meni, okej? Nije kaj meni. Povećalo se na se skontali. Okej, nije to sad bitno je sad da preću. Amo uvek ovo radi. Ok, otvorio sam, to je bitno. To uspio. I vidite, ovdje vam treba samo jedno ovako i ništa drugo. Sad se pitate, Mario, kako ti treba samo jedno ovako? Uđete ovdje i sad nemate drugo. Kako sam ti uradio, brate mili? To je jedini spit, šta je ovdje? What? Oh my god. Izvini. Ajmo, more pan. Joj, rekao ćemo sam. Ali ćemo i judite, ma nema jude. A šta uradi, brat? Okej. Uspio sam, okej. Ljudi, zašto ja snimam samo ovakve videe sa policijom? Dobro, ne baš svi, ali svi imamo od Roblox i Stomach Games. Jel želite da snimamo Minecraft? To bi bio bolje, iskreno. Okej. Pojni se šta ti je. Gledaj ću, ovdje moram da idem bolje, a ovdje nisam neki tajnja vrata. Joj, tajnja vrata, pređu skroz nikno. Šta je ono? Pehar. Trči tu tamo, trči do pehar. Šta je to? I sad na dobijem nešto. What? Šta je ovo? Ništa, šta je ovo? Ništa. Zašto sam ideo tu? Please, pređi. Ja shvatio sam kako treba. Ajmo sad ići. O ne, evo ga tu spava.
Ja znam šta treba ovdje da sudara i igrao sam ovo pred 5 mjeseca sam igrao ovo. Napadni ga da uzmem ključ. Nema ključ, daj mi taj ključ. Što se zagljavim tu. Dobro, najmo sad. 5 minuta je već prošlo. A ti nisi normalan, brate. Evo ga lik. Ulazi u voz. Čuču. Da li ima neko iza? Zamislite, jeste, ima nekog iza. Šta? Ili ti sam stigao? Ne, beži, da ne mogu fati. Beži, brate, mili, brate, okej, našao sam. Šta je ovo? Ovo. Zašto sam toliko sporo? Ne mogu da skačem. Sporavio sam ovo. Juj. Nemoj još, samo baguje malo. Okej. Uspeo sam. Juj, kako mi gori telefon. Moram da izvlačiti masku. Ne možete da mi reći bez toga da ne vadim. Okej. Šta? Ajde, uvadi se. Evo ga, izveo sam maskicu. Ajmo sad krenuti. Joj, kako mrzim ovo. Šta uzni, vrat? Joj, ovo je najteže ikada, ljudi. Trči, brate, vidi. Trči, brate, ne, trči. Još malo. To, ljudi, jes, prvi put sam uspio ovo. Jej, brate, to mi reci. Sad mogu lepo ovo preći. Što sad? Juj, brate mili, šta je ovo? Skači, okej. Skači, dobro, ovo je sve okej. Skači, okej. Šta je ovo? Beži. Mislite ovo od prve da uspem. Ne, skači. Okej. Ne, šta je ovo? Ima respawn, hvala. Okej, uspeo sam. Opa, yes. Sad ovdje je problemu. Okej, uspeo sam tu. To bre. A viš koliko dugo ima ovo, ne mogu sad 2 dana. Dobro je, uspio sam. Šta vam sa trambulinom? Treba da skačem na to. To sam tek shvatio, skači. A zašto on nikad neće da skače? Ne znam zašto. I šta je ovo? Šta sad? I šta? Kako da se popnem? Tu si normalan. A šta treba? Shvatio sam. Ajmo izađi. Evo ove devojčice vidi brata. Vidi kako zna.
Hvala puno, volim te. Ja ne znam kako bi ovo preći. Vidi što. A gdje sad, brate? Gdje sad? Ti mi nas porasto. Aha. Skači! Šta? Šta je ovo? Aj kreći, brate. Čekam te tu. Okej, jump. Uzmi ta vodu. Ne, beži. Skači. Uspio sam. Proći. Uspio sam. Jump. Uzmi. I šta sad? Šta treba? Brate. What? Što je toliko lesno? A, evo ga, pa ključ. Yes! Di sam sad došao, ljudi. Ovo je prvi put da sam uspio do ovdje doći. What the heck? What? Što sam toliko brzo? A, shvatio sam. Okej, uspio sam. Okej. Šta je ovo toliko brzo? Skači, okej. Skači. Ne, nemoj pakujti. Ljudi, da znate da dovršim ovaj level i da isključim video. Okej, trči, bržem. Trči, okej. Trči, okej. Mat. Lele ruke. Ljudi, ovo do 500 sekundi i ugasim video. Šta treba da se radi? Šta hoćeš da te gađamo? Ne mogu. Ovdje šta treba? A, treba tu proći, okej. Neću reset, šta reset? A gdje sad, brate? A, shvatio sam. Brate, ja sam pričao ovo je prelako i sad jedno od... A, shvatio sam, mogu da uzem ove kotice. Ako je prelako, ljudi. Šta to? Toliko teško, brate mili. I? Šta je ovo? Get. Okej, nešto sam mislio, ne znam šta. Gdje sam ja, brate mili? 100% mene sporta. Si normalan? A, shvatio sam. Aha, treba da je gađam ovo. Gađe, brat. Pobedili smo, mislim da... Ne, tu kovamo. Please, saj recimo da jest. A kako, brate? Što znači? Kako da prođem? Iza nje dugo... Ovdje? Ne, ovdje ima krvi, tako da ne mogu to prođem. Ljudi, to bi bio to za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, opalite like i sub. I nisi vidio sljedeći video. Pozdrav, čao.